Ja bi to mogao da napravim za nedelju. Ja bi to mogao sam. Gde su crtači, bre? Bre. Moram da ustajem. Gde ste, ljudi? S vama sam ja ponovo i danas pričam ja i moj bicikar. Ja nemam rego bicikara i glumit ću ga ovako. Ja volim svoj bicikl, on je nadličast i ima na sebi neki dinosauruse. On je lep i ja ga vozim brzo, on je trkački. Jedan kad sam sišao niz brdo, moja sestra htjela da me zaustavi, ali je bilo prekasno. Debilu, zaustavi. A onda sam ja išao i i na kraju sam pao. Da. I zaradio sam neke povrede kao što su ove 3. Evo su i prva, evo je druga, evo je 3. To su moje povrede bili i sve su bili na nozi. I eto tako. I gledajte moju majicu, super je. Neki od vas su možda vidjeli, ali evo je. Moja majica, super, ja ih i ne prodajem, samo to je za mene. I igračkica, a i o tome malo kasnije. Eto tako, i ajde da se vratimo ka temi, gde su stali? Aha, moj bicikl. Ja sam puno napadao i kvario bicikl, ne znam zašto. Eto,